pozdrav svim i pozdrav svima ljudi. Ko ovdje danas igramo sezonu 4, drugi deo. Da, prošla sezona je imala 30 epizoda, ova sezona će možda imati manje ili više. Vidjet ćemo koliko vi volite na naše prve epizode, ovaj serijal. E da, ima ovo što se zove, subscribe, da piše subscribe, jeste, za par sati mislim da će ovaj mob vote za Minecraft, za koje ćete mobove vi da votovate, ili za vote, ja ću da votam Copper Golem, jako je dobar. A vi vojtajte za bilo koji će vi hoćete, ima ovaj, kako se zove sad? Koga briga. Nije bitno sad. Ako hoćete da vidite, idite na Minecraft YouTube kanal i vidite sve ove nove mobove što ćete stave. Za koji naravno pobedi, znam se da je Copper Golem pobedi, jako je dobar. I dobijemo i novi item, Copper Button. Da, tako da jedan mob dođe u igru i dva, jedan item i jedan mob dobijemo ako votajte za Copper Golema. Tako da molim vas votajte za Copper Golema, ali neću da vas, tako da vi, ali ajde vi sami votovate koga vi hoćete, ali za sada, znam će ovo da uništim. Ali molim vas subscribe. Super, nemamo više lopatu. Idemo mi nova. Ovoga. Znači imam još iron, nemam ga. Oh no. Nemam metala. O ne. Ovo je loše, ovo je loše. Ako nemamo metal, nemamo ništa. O ne, treba nam rudnik, treba nam rudnik. Ovdje treba da bude, mi nismo još išli ni u nether. A što postoji, nećemo skoro u nether, ali. Ne. Koliko ima sad ovce, bre? Šta, uzet ću ih. Uvijek ću ih za svaki slučaj. O moj, koliko ih sad ima kada su mi trebali, nije ih imala. Hajja! Idemo. E da, please vote for the Copper Golem. Jako je dobar. Jako je dobar. A vi votite za onaj LA, šta god da se zove, jedan. Da, jedan se zove LA, nemam pojma zašto. Bez ovdje je onaj rudnik koji sam pre išao. Znači, znate onaj u epizodi 2. Kad sam skoro bio pao i umro u lavu. Mislim da je ovdje nekde. Evo ga tu. Promašio sam ga. Bi trebalo da bude negde gde gore. Dvaj mogu da vidim gde mi je kuća. O, novi. O, da. Samo da moj brightness. Ups, to je sensitivity. Evo moj brightness. Izgleda kao onaj cave što sam pre išao u. Zar ne? Ali koje su šanse? Stvarno. Nijedan. Kakav rip off. Come on,
трябва да е много ден на тиден айрон. Това но няма ни еден. Ах. Знаете кой че я моб да вълтам? Ай, кой че те ви моба да вълтувате? Джекпот! Мога да видим. Water bucket. Hey, yo, I just... Oh, that already has some water bucket MLG. Okay, yeah, I don't know the video. Moj brightness ide gore. E, sada se sve bolje vidi. Nemam ništa ovdje. Okay, imamo samo 3 irona. Imamo jako malo irona u ovom svetu. Ili sam možda sve uzo već. Šteta. O, baš svetli. Brightness. Brightness, more like bright clips. Извините, за лошо шало. И това надел не има е рудник, кои съм преишъл. Ау. Едно там. За не? Нао. Това трябва да наджем айрон. Ел га тай кейв, мислим да съм овде све. Све ско... Ишо съм там отдолу, нисам бил овде још. Čekaj malo. Pa bio sam ovdje, vidi se. Okej, okej. A ovdje na ovdje sam bio. Tu sam našao dijamante. Jajajajaj. A mi daje dobro memory od kad sam skoro bio umro u lavi. A, dobre, dobre memorije. I jako strašne. Okej. Ovo ti je mali hak. Ako ne možeš samo upalit svoj... Samo upalit svoj brightness, ili ga pojačaj. I sve ćeš da vidiš. Čekamo, još ajme negde. Op, nema tu. Nek' drugde. Stvarno. Stvarno. Samo sam 3 sad našao. Sada će mi htjeti puno više arvena. Ili metala. Jako puno više. Jer za sada nema ništa. Možda nisam bio ovdje. Izgleda da nisam bio ovdje. O, izgleda da nema tu ništa. Ok, izgledalo mi kao da je to iron. Već je pesak tu, znam da sam bio tu. Mm-hmm.
Да. Кабина, що ж? Метал. Что-то. Окей, окей. Треба, не даст. Потом рок. Тебе се гуча. Тут не дизайн, тут плажа. Плажа. Моя лепа, лепа плажа. Ovdje još nisam, jep, to ima Javana. To ću sad poslije kada... wow. Baš mi je drvo porastu. Ovo sve je bilo par drva. Evo će mi jednom zekra. Imam stvari za šup. Ovdje da nigde ne ulazim. Ma može bilo šta unutra. Ovo će sve da ide za kraj epizode. Da. Da uništim kad bude kraj epizode, što će neće skoro. A samo da vidim moje MLG bucket skills. MLG! To je bilo jako cool. Moj MLG je previše super. Nije bio neki iron ovdje. Aha. I to već 3. Dobre. 4. 5. 6. 7. 7. 8. Uuu, da. Ovo je ukupno. Ovo je raj. To je ta zgoda. A ovdje 11 smo našli. O, ima još. Uuu, znam da će. Oh, ovo je veliko. Eto. Koliko je ovo veliko? Ovo bi dobro bila baza. E da, to je svakova i ovo će biti sljedeća baza. Idemo. Jo, kako je veliko, ima da se iskupim ovdje. Zano se tam nešto. Jo. Idemo. O, šta je s ovim vodoma? Vrata. Idemo.
Yep, nehmen wir nicht. Da, ovo će biti ukupno nikad, da se zagledamo gdje za uvek. 100% ćemo ovdje se zagledati za uvek. Izvinite. Really, bro? Oh. Okay. Idemo. Aha, pokušao se sakriješ, a? Uff. Nema ni lave. Ja sam išao pogrešnim putem. Stvarno, išao sam pogrešnim putem. Pojma šta se dalje. Tako da... Idemo li ovim ili... Ajde idemo ovim prvo. Čekaj, pa nisam bio ovdje, ja sam bio ovdje. Nisam se zapunio čitavo vrijeme. Idemo vamo. Bilo baš sreće da nisam bio zakopan unutra. Jer bez lopate bi ja već bio tu nigde. Okej. Okay. To je jedino. Te možemo da idemo. Ovo se daje vino. Sreće. Sada te. Ima previše putova. Ovo ću samo od kamere, pa par malo od kamere. Čuo ću jedan. Što je ovoj vodi, bej? Mislim se kako, nemoj se nije više. Kuću se kje mi tebe jedan. Idemo. Uvijek tako da bude nešto. Aha. Jedan. Izvijek. Svugde. Razimo ovu vodu. Jako je. Čekaj, ima trvata. Idemo. Neću želim ovaj video da bude tako dugačak kako ga pauziram. Ej ljudi,
Imam osjećaj da je ovdje negdje spawner. Kao ovdje negdje da je ovdje negdje spawner. Ogo je to stvarno spawner. I bio je na ovoj strani zida. Ajde vidim šta imamo u chest. Yay, iron! O da. Ovo će da pomoge. Okej. Okay. Wow, puno ovoga. Šta, uzet ću i chestove dok sam tu. Nešto nima za čuvat ću. Čekaj, koji je spawner? Zombije, naravno. Evo sad ću da se... Evo nas, vratili smo se. Baš je bilo duboka. Dublje od one tamo druge. Mogu sam napriti torče da sam mogu. Ovo izgleda da je završeno. E pa sad ne možemo. Ova nije još ni blizu završeno. Okay, idemo sve da uzmemo dalje. Stavljam glupe stvari. Stavljam glupe stvari. Da. Nemojte pitati za to. Našao sam previše stvari. Da sam napiti toliko puno od irona da sam malo... Znate, malo pretrao. Izvinite, malo sam pretrao. Ali morao sam. Našao sam, imao je tu puno više tih dungeona i toliko ih je bilo puno da sam uzeo sve. Dobro što sam nisam pauzirao. Dobro što sam pauzirao. Pa skinuo sam sve to. Ovo će dugo da traje. Oh wow. Thank you.
the dialing man. Nah. Pazit ću se ja za par minuta. Hej, isekla sam čitavo ovo veliko drvo. Da, to je baš cool, što je jako teško da isečeš ovo ogromno drvo. A ja sam samo išao za iron da napravim jednu lopatu, a išao sam u čitav mine. Gold i coal, ugalj i zlato. Idemo. Idemo, ko je najbolje me? E, ovaj. Aha. Što će mi za ništa? Juuu, još uvijek sa onim, vratit ću se ja. Evo nas, i sada ovo je kraj epizode, vidimo se u sljedećoj epizodi, pa!